Sa prvim vestima o početku sukoba u Ukrajini, mnogi građani Srbije, uplašeni od novih nestašica, počeli su da kupuju veće količine osnovnih životnih namirnica. U trgovinskom lancu Medius proverili smo kakva je situacija i imali dovoljno zaliha brašna, ulja i šećera. Snabdevenost životnim namirnicama je redovna. Možemo reći da je potrošnja šećera u prethodnoj nedelji bila povećana, kako su krenule sezone pravljenja soka i možda ponekih džemova, ali možemo da kažemo da je snabdevenost redovna. Pored uveravanja nadležnih da imamo zalihe osnovnih životnih namirnica, mišljenja građana su podeljena. I dok jedni prave zalihe, drugi su sigurni da ipak nema razloga za brigu. Ne treba preveliko, ali malu zalihu imam i ja. Ne pravim zalihe, znači uzimam samo što mi treba. Žena, unučat i to. Kad mi treba kila šećera, kila leba ili krompir ili luk. Nisam za to, više bih voljela da imamo svi. Mislim, pomalo da svako, nego neko da ima i previše, što možda će mu i, ne mislim, bukvalno pokvariti se, ali da neće na kraju ni iskoristiti, za mene je to malo možda i bacanje para. Nikad nisam pravio zalihu, ako nema cijel svijet, ne moram da imam ni ja. Ako nema kod mene, imaće kod komšije, ako nema kod komšije, pa nema. Šta pravim, uzimam normalno, koji svaki čovjek, koliko može žena sad za sok, ako uzme neko kilo šećera. Povećano interesovanje kupaca svakako je primetno, no ipak iz Medius Marketa navode da nema povoda za paniku. Uglavnom se najviše kupuje trenutno šećer, snabdevenost uljem je dobra, snabdevenost s brašnom mesom je dobra, tako da nemamo problema što se toga tiče. Zapravo, znači nema razloga za brigu i za paniku jer svega ima, jel tako? Trenutno nema razloga za brigu. Vlada Republike Srbije krajem aprila usvojila je uredbu o ograničavanju cena osnovnih životnih namirnica, pa su tako cene brašna, ulja, svinjskog buta i šećera ograničene do kraja juna.